Naime, mi smo krenuli u ovoj godini sa radom na ovoj predstavi u okviru našeg panel programa. Odlučili smo da vam prva predstava bude Kasanaginica od Ljube Simovića, jedan malo ovako zahtevni komad za nas. Naravno, s obzirom da smo, kažem, u svom veliko pozorište učestvuje ceo ansambl, a reži smo ovog puta poverili mladom reditelju iz Makedonije, našem prijatelju Andreju Cvetanovskom, koji će sa svojim saradnicima raditi na ovoj predstavi. Probe su već krenule, u toku su, i nadamo se da će premijera negde biti 12. i 13. marta. Tako da sad je to ovaj, otprilike, termin kada mi planiramo da se pojavimo. Za sada, kažem, ovo ide sve normalno i nadam se da ćemo stvarno ovaj, imam dosta polažen na ovoj predstavi i mislim da će to biti jedna dobra predstava koja će možda biti jedna po festivalu.